Evo, 9 sati. Mi još ne puštamo kjeroj. Šiki. Što te volim, što ću tiš. Što ne sju donija što laju natrag, pa kak ih otkaču oni pođu pa ništa ne napravu. Ja ću tiš pa kad otkačim ti tak se čuješ. Šilja ga kole. Tu ima još svinje da znate. Baš kude si kanto seka na komšijskom doj kude ulazi tu i laje. Odmah bre preko puta kantinu vikendicu vamo kude komšijske drva sekaju. Ide prema protesta Novog Uvažaća.
prođe ispod mene, ne mogu da gađam. Jao, dete. Kad me neće ovako da me neće. A, ovo je ne znam. Jebi ga. I eto ga kralj. Znači, jutro ja jednog ne mogu da mu priđem na lajanje. Pobeže mi. Otera ga. Dođe. Koliko su sati sad? Sati su 10 i 6 minuta. Dođe. Odmori malo ker pored mene. Pušti ga. Nađe drugi. I eto ga. Kad neće, drugari, neće. Znači, prilazimo na lajanje jutros. Pobeže mi. Gusto ne mogu da priđem. Sad stojim tu, pomeri se, gdje sam stojao, tu prođe. E pa kurac. Dođi, kralju moj. Dođi. Dođi, kralju moj. Dođi. Džavig i ti odiš i laješ u mesto kad mi numema dotepamo. A? Sve si cepio na trnje. Bravo, kralju moj. Bravo, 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 bravo. Zamočaj me. Šta kažeš? Da sam tupan? Pa tupan sam. Uf. Eto. Lov. Kad nije ti rešeno, ma možda ideš i uz buku i niz buku. Nema, neće. To džabe. A? Ta. Ta. Benelli Argo. Beretta, Argo i Benelli.